bilo se 10 ljudi koji su bili željni rada, 10 mladih entuzijasta. Sad zapravo imamo 23 ljudi. Kad imate 23 ljudi koji jednako razmišljaju, mislim da je sve moguće. Teško je. Jako je teško. Ja ne mogu da budem skroman. Mučili smo se u početku mnogo. Problem su novčana sredstva, jer da nemamo te dobre ljude koji su iza nas stoje. Ne znamo dakle bi zapravo skupili novac za scenografiju, za prostor, za plaćanje ove sale. U principu sve radimo sami, imamo prijatelje teatra. Scenografiju za predstavu Kako ste smo radili mi glumci uz pomoć tih prijatelja teatra. Muziku, kostime, sve, znači, sve radimo mi. Naša druga predstava, da, predstava Kako ste, predstava se radi o depresiji i anksioznosti. Tako da smo mi na jedan zanimljiv način pokušali da dopremo do te publike koja nas gleda. Depresija je stvarno jedna bolest koja oduzima sve više osoba na planeti Zemlji. Trenutno je treća po zastupljenosti u svetu, a za koju godinu će biti vodeća bolest, tako da nije šala uopšte. Nadamo se da će barem neko nas čuti u toj publici, bar jedan čovek nam je dovoljan zaista da čuje to svaku reč koju mi kažemo i cilj nam je da jedna osoba nekog pita kome treba pomoć zapravo kako se zove naša predstava Kako ste.